Gost u današnjoj emisiji Svedoka istorije Živko Baljkas, kolega novinar iz Politike. Živko, dobar dan. Dobar dan. Vreme jako brzo prolazi, tako da ćete biti deo sećanja na prošlost, ali s obzirom da ste vi rođeni 52. godine, znači ono, drugi deo prošlog veka je apsolutno bio pred vama, to jest vi ste bili deo tog vremena, zar ne? Apsolutno, i kao što ste rekli da vreme brzo prolazi, 40 godina i jedan dan koji sam proveo u dnevnom novinarstvu su zaista prošli jako, jako brzo. Nekoliko reći samo o detinjstvu i odrastanju i kako došlo do toga da se zainteresujete za novinarstvo? U detinjstvu sam proveo u Pančevu, Vršcu, Kikindi od 68. i drugog razreda gimnazije sam u Beogradu. Tu sam završio 13. Beogradsku gimnaziju. Zatim sam završio, studirao i diplomirao na Fakultetu političkih nauka. To je bilo 76. godine. A od 77. sam novinar Politike sve do 2017. punih 40 godina i jedan dan. Za to vreme sam bio i urednik rubrike u dva navrata. Možda sam mogao da budem i više, ali nisam voleo. Više sam voleo dnevno novinarstvo i svakodnevno pisanje. Tako je. Dosta ste se selili? Pa jeste, selio sam se. Otac mi je bio vojno lice, ali tada je bila praksa da vojna lica pred kraj karijere završavaju u Beogradu, tako bi se deci omogućilo studiranje. Takav je slučaj bio i sa mojom porodicom. Ono što je zanimljivo, rekao ste da ste došli u srednjoj školi, bili ste tada u srednjoj školi, došli ste u 13. Beogradsku, koja je tada imala, ako sam, ili je kasnije imala kulturu i informisanje, mislim da se tako zvao smer. Ne znam da li je bilo tada kada ste vi bili tu? Ne, kad sam ja bio, naravno, nije bilo ništa slično o tome. Ali je bila, gimnazija je bila dosta jaka, recimo, u atletici, ali i drugim sportovima. Nju su pohađali Nada Stekić, Snežana Hrepevnik, Đorđe Stefanović, profesor na DIF-u, Ivica Matijević, dugogodišnji savezni kapiten, generalni sekretar saveza, Nikola Tomasović je bio u mojoj generaciji, je trener naših najboljih bacača i sada je radi sa Kolašincem i mentor je mladoj, talentovanoj Adrijani Vilagoš, koja će bez sumnje biti jedna od najboljih bacačica koplja na svetu. Tako, mnogo zaista bilo atletičara. Gimnazija je tri puta bila srednjoškolski prvak Jugoslavije u atletici. Tada su održane i takva prvenstva na saveznom nivou i to je zaista bio veliki uspeh. A atletičari su uglavnom bili u Crvenoj zvezdi, malo Partizanu i dosta u 21. maju. Nenad Stekić, kakav je bio u tom uzrastu, što bi se rekao? Nenad Stekić je bio godinu dana stariji od mene, znači on je već bio treći razred kad sam ja došao u drugi razred, ali bio je sjajan. Sjajan momak, mogu da kažem. Ove devojčice su ludele za njim jer je bio jako lep, sjajno je svirao gitaru, na svim žurkama je bio, naravno, glavna ličnost. A Snežana Hrepevnik, ona je vrlo interesantna ličnost. Ja ne znam koliko nove generacije uopšte znaju nešto o njoj, ali devojka koja je, ili žena koja je na kraju dosta tragično završila. Ako možeš samo nekoliko reći o njoj da kažete? Pa Snežanu Hrepevnik baš i nisam poznavao lično. Ona je gimnazijske svoje obaveze završavala i nestajala iz nekog života kod nas na Banovom brdu. Vreme je provodila u 21. maju iz Rakovice sa trenerom Vasiljevićem. Bila je dosta hermetična, da tako kažem, potpuno posvećena skoku u vis, postigla je sjajne rezultate, međutim, taj njen život se, nažalost, tragično, zaista prerano završio. Ona je osvajala medalje, ja ne mogu tačno setiti da li na, mislim, bila balkanski prvak, ali mislim da i na ovim jačim takmičenjima takođe uzimala neke medalje. Ona je osvojila medalju na evropskim igrama u dvorani u Beogradu. Čini mi se da je to bila 69. ili 70. To je preteča današnjeg evropskog prvenstva u dvorani. U skoku vis, ali imala je jedan strahovit peh zato što je skakala u isto vreme kada je skakala Rumunka Jolanda Balaš, višestruka svetska rekorderka u skoku vis, koje je zaista bilo nemoguće pobediti. I koliko sam saznao kasnije, ona je s njom bila izuzetna prijateljica. Ako se ne varam, ona je beše skakala onim starim stilom, je li tako? Jeste, ona je skakala strelom.
I ajde, hoće samo za ove novije... Jer novi stil Fosbury je tek 68. Prvi put viđen na olimpijskim igrama u Meksiku. I polako je osvajao, da kažem, skakališta širom sveta. Prošle su godine dok nisu svi konačno prešli na Fosbury. Je on zaista bolji ili je to individualna stvar? Pa nije individualna, čim su svi prešli na, na flop, naravno. Kažete mi, samo podsjeti nas, Snežana Hrepenvik, ona se izvršila je samoubistvo ili ne, ali o čemu se radi? Ako možemo samo... Da, ona izvršila samoubistvo, bar to je bila zvanična... Zvanična verzija, je li tako? Da. A je ona imala, rekli ste da je bila imala zatvorena malo? Imala je psihičke neke poteškoće, išla je kod lekara, ali, nažalost, da. Sjeća se da okončila je život. Te priče baš onako bilo, ali u to vreme nije bilo tu puno informacija, nije bilo ni puno medija, tako da nije moglo puno da se... Pa, sasvim drugačije su mediji u ono vreme pristupali takvim događajima. Privatni život sportista, pa i drugih javnih ličnosti je bio, da tako kažem, daleko od svetala pozornice. Tome se nije poklanjala pažnja kao danas. Danas je mnogo važnije to nego ono što oni zaista rade i što urade u svojim karijerama, bilo da su sportske, bilo da su političke ili nešto drugo. Da. Kažete nam nekoliko reći, pošto vi počeli da radite u politici 77. godine, kakva je bila ta situacija u sportskom novinarstvu? Dakle, nije bilo puno medija, imali smo televiziju Beograd, prvi drugi program, radio je bio Radio Beograd, Studio B i 202 i bilo je određeni broj... Da, bio je određeni broj pisanih. Tako je. Da tako kažem. Dobro, njih je bilo više nego ovih drugih, ali ni tu nešto preterano. Pa nije bilo preterano. Možda izvršimo kratak inventar, bili su Politika i Politika Ekspres iz Politikine kuće. Iz Borbine kuće bili su Borba, Večernje novosti i Sport, naravno. Da li sam već sve pomenuo? Mislim da jesam, do duše u Beogradu, kad je u pitanju sport, čitali su se i Sportske novosti. Sportske novosti zagrebačke su imale jako dopisništvo, veoma u Beogradu. Nije bilo toliko brojno, ali je bilo jako. Tu su bili sjajni novinari, da krenemo od Miloša Gligorića, Zorana Petrovića, koji je posle prešao sa osnivanjem sportskih žurnala, prešao u sportski žurnal, kao i Dejan Stevović, koji je u to vreme, u stvari koju godinu kasnije, počeo da radi honorarno sportskim novostima. Zatim Nebojša Jovanović, Viktor Čop, mislim, verovatno ću nekog da zaboravim i promašim. Siniša Stojanović je isto radio... Da, bio je Siniša Stojanović, on je radio u sportskim novostima kao dopisnik. Još jednu stvar sam teo da vas pitam za medije, da tad je postoji Tempo. Jeste, Tempo isto iz Politikine kuće. Da, bio je drugačiji, ali je bio novina od ugleda i, da kažem, tiraža. Njegovi tiraže su bili po 300.000 primjeraka, koliko danas verovatno imaju svi tiraži dnevne i ove, da kažem, obojene štampe danas. Kako je u tim okolnostima bilo raditi kao sportski novinar? Da li je bilo teško se zaposliti uopšte? Da li su radile veze ili su zaista postali konkurs ili je bilo jedno i drugo? Pa, naravno da je bilo jedno i drugo. Uvek je bilo nekog ko je došao ili kome su posle govorili da je došao zbog veze u novinarstvo, ali mnogi od njih su bili sjajni novinari. Evo, recimo, pomenuću Mička Markovića. On je, nažalost, preminuo prerano. On je bio sin Dragoslava Draže Markovića, koji je bio sportski novinar Politike, koji je bio sjajan novinar. Ja se izvinjam, je li on bio Dražin sin ili je bio sin od Dražinu rođenog brata? Sad ne mogu setiti. On je bio Dražin i Kikin sin. Aha. On je bio njihov sin. On je, nažalost, preminuo 96. godina. Prerano, imao je dijabetes, rano je dobio, ali on je bio čovjek koji je apsolutno u to vreme bio najproduktivniji i najvredniji u beogradskom novinarstvu. On je svaki vikend sedao u kola i obilazio bar 5-6 sportskih događaja, od malih terena do prve savezne lige, međunarodnih utakmica. I zaista njemu ništa nije bilo teško. Nije mu bilo teško da za prvo izdanje za koje ide u Sloveniju dotrči da javi sa Tašmajdana rezultat Olimpija, Crvena zvezda u hokeju na ledu. Bez obzira što Olimpija pobedila sa 17-1.
Ali tako je bilo to vreme. Novine su bile, da tako kažem, pre svega i zaista to je bila je velika sramota nemati neku vest. Politika se, iako izlazila u principu na dve strane, sem ponedeljkom kada je imala tri ili četiri, takmičila po informisanosti, odnosno količini informacija čak sa sportom koji izlazio na 24 strane. I to je moglo, i to je funkcionisalo. Mi smo radili, mada je u to vreme zaista bilo teško doći do informacija. Današnji novinari sigurno ne mogu da zamisle situaciju kada vi o sportu ne možete ništa da saznate sem u direktnom kontaktu. Nije postojao internet, nije bilo Wikipedia, nije bilo zvaničnih sajtova, nije bilo PR-a, nije bilo socijalnih mreža, društvenih mreža. Znači, ničeg od toga. Nije bilo mobilnih telefona? Naravno, mobilni telefon. Pogotovo, recimo, sportska rubrika politike u kojoj je radilo nas 12-13 u to vreme, imala je jedan direktan telefon i još jedan izlaz preko centrale. Znači, dva telefona. Znači, svi mi smo funkcionisali preko ta dva telefona, s tim što je u cajtnotima, subotom i nedeljom, kada su se jurili rezultati utakmica prve, druge lige, koji su nekako padali u isto vreme, i to 15 minuta pre zatvaranja novina, znači, mi smo morali da saznamo sve rezultate, da napravimo tabele, to se sve radilo ručno, pa se slalo u mašinsku slagačnicu, da mašinski slagači slože to iz olova, pa se to ubacivalo u strane, pa je to tek onda posle provere išlo u štampu. Znači, to je bio jedan dugotrajan proces, ali mi smo u tih 15-ak minuta uspevali sve to da završimo, da odradimo. Ali rezultate, nešto ste mogli da saznate preko vremena sporta i razonode, koji prenosi utakmice druge lige i povremeno se, prve lige i povremeno se javljao sa drugom ligom, ali u principu dosta kasno, tako da nam to nije mnogo pomagalo kad su u pitanju rezultati drugih liga. I mi smo do rezultata dolazili tako što smo zvali policijske stanice u mestima gde se igrala utakmica, ili svaka policijska stanica imala dežurno vozilo i dežurnu ekipu na stadionu i bili su s njima u kontaktu i znali su rezultat. Zatim, kafanu na stadionu, pogotovo kad su niže rangovi takmičenja, Srpske lige i Beogradska zonska liga i tako. To je stvarno bilo teško doći do informacija ako niste na terenu. Drugo, o sportistima, ono što ste hteli da saznate, mogli ste samo u ličnom kontaktu. Ili, kada je u pitanju međunarodni sport, kada odete na velika takmičenja. Na velikim takmičenjima u to vreme je postojala praksa da nacionalni timovi raznih zemalja, bez obzira da li je to atletika, vaterpolo ili biciklizam, pripreme štampane stranice sa biografijama svojih reprezentativaca. I onda smo, ja se sećam, ja sam se svakog velikog takmičenja dovlačio pun kofer papira. Onda, kad je došao u redakciju, onda sam seckao te papire, odvajao važne od nevažnih, da bi to sačuvao i da bih jednostavno nešto znao. Znači, nije postojala drugi način informisanja. Kada takmičari, ekipe, odu na neko takmičenje u inostranstvu, jedini način, ako nema TV prenosa, a TV prenosa je bilo jako malo, je da ih nađete telefonom, znači u hotelu. Znači, zove se recepcija. U to vreme čak ni sobe hotelske nisu imali telefone. Znači, on je morao da se muva prethodnom dogovoru sportista ili trener uz recepciju u dogovoreno vreme. Ako je uopšte uspeo da stigne od stadiona ili od mesta gde je već bio do recepcije zbog saobraćaja u gradu, pa da recepcionar bude ljubazan da ga potraži, da ga pozove. Tako da je to dosta bilo teško i bilo je dosta naporno. Da ne govorim o odlasku u istočne zemlje, recimo. Kad odete u Rumuniju, bio sam nekoliko puta, to 78. 79. godine, 80. tamo ste morali u pošti da telefonski razgovor zakažete ranije. I onda da dođete u poštu i čekate da dođete na red, pa da uđete u kabinu, pa da vas ona spoji sa Beogradom, pa se veza prekine, pa onda izađete, pa se vratite na kraj reda, pa onda ponovo da bi izdiktirali neki izveštaj sa Balkanijade u odbojci. Ali to je bilo tako i
prošli smo i to, što bi se reklo. Ja mislim, kada ovi mlađi sad budu slušali ovo, mislim, oni su vratno to čuli u nekoj formi, baš me zanima. Dobro, snašli bi se i oni, jer to je sve stvar vremena. Naravno da bi se snašli, ali trebalo bi mnogo vremena. Kad, prvo, kad prebrode taj kulturni šok, da kažem, nekulturni šok. Koje ste sportove prvo radili kada ste se zaposlili 77. godine u politici? Pretpostavljam sve kad ste došli, ili tako? Pa ne, ne baš sve. Prvi šest meseci, to je bila neka, da tako kažem, obuka. Pre nego što sam postao novinar politike, ja sam imao jedan opširan konkurs i probni rad. Probni rad je bio 20, pošto je to bio zajednički konkurs za Ekspres i politiku, 20 dana u Ekspresu u sportskoj i 20 dana u politici. Posle toga, znači, to je trajalo otprilike celo leto sa nekom kraćom novinarskom školicom Živana Mitrovića, legendarnog urednika beogradske rubrike politike. I onda sam, znači, imao sam već 40 dana staža gde sam odlazio na takmičenja, pisao vesti, ispravljao vesti, redigovao. Onda sam, znači, tu smo uskakali u sve i prvih šest meseci, i onda kad urednik procenio, sad si sposoban da samostalno radiš, da samostalno donosiš odluke, da samostalno dežuraš, prelamaš novine, znači praktično uređuješ novine. Onda sam kao sportove dobio biciklizam, stoni tenis, odbojku i beogradski fudbal i univerzitetski sport. Eto, to su bili neki sektori. U to vreme stoni tenis je bio daleko ono najtrofejniji sport, ne samo od tih koje sam ja dobio, nego uopšte uz boks i rvanje bio najtrofejniji sport, naš sport u to vreme, s tim što je imao hendikep jer nije bio na programu olimpijskih igara. Odbojka je... Odbojku sam nasledio sa bronzom sa evropskog prvenstva u Beogradu. Da kažem, za moje vreme do 90. dok sam pratio odbojku, osvojena još samo 79. bronza na evropskom prvenstvu u Parizu. I veliki uspeh, bilo je 6. mesto na debiju na olimpijskoj sceni u Moskvi 1980. godine. Biciklizam, kao biciklizam, nikad nije imao izuzetne uspehe na svetskim šampionatima, ali međunarodna biciklistička trka kroz Jugoslaviju je u to vreme važila za drugu najjaču amatersku trku na svetu, odmah uz, odnosno iza, da budemo precizni, Berlin, Prag, Varšava, odnosno Trke mira. I trka je trajala 7, 8, 9, 10, jednom čak i 13 dana. To je bila jubilarna trka. Predsednik Tito je bio pokrovitelj, a na nju su dolazili najbolji vozači sa istoka, apsolutno istočnih zemalja, sve olimpijski šampioni koji su bili to vreme iz Sovjetskog saveza, DDR-a pre svega, ali i Poljske, Čehoslovačke, i talentovani vozači sa zapada koji su posle toga prelazili u profesionalce i tamo imali sjajne karijere. Jedan od njih je, recimo, pobednik trke bio Jop Zoetemelk, koji je kasnije pobeđivao i na Tour de France i na svetskom prvenstvu i bio upamćen kao večiti drugi na Tour de France jer je imao da 5 drugih mesta. To bi bilo to, a beogradski fudbal je bio u to vreme, neću da kažem da je bolji od današnjeg superligaškog, ali je bio izuzetno kvalitetan i izuzetno posećen, utakmice sa hiljadu... To su bile od beogradske zone pa na dole. Da, tako? Od beogradske zone pa na dole. Prva beogradska liga i beogradska zona, tu je bilo 1000-2000 gledalaca tako. Na utakmice. Po beogradskoj zoni je tad igralo pola superligaša danas, otprilike. Tako je. Tako je. Beograd sa Karaburme je bio jako posećen, a ja sam još kao student pratio Bask, zato što je moj kolega s fakulteta, Branko Smileski, igrao u Basku, čiji je selektor bio Vladanko Stojaković, je li tako? Vladanko Stojaković je bio selektor. U to vreme je i Muslin igrao za Basku. Ja sam tamo redovno išao sa transparentom, sa još jednim kolegom, imali smo transparent
Smile naša dika, volimo ga ko Benkvika. Tako je tada bilo navijanje. Je njegov brat ili rođak igra u borcu iz... Da, to je rođeni brat. Stari. Rođeni brat, ili tako, Smileskog. Da. Ja sećam da je tad bilo normalno da mi smo s Karaburme i onda smo išli u 10 sati pre podne nedeljom da gledamo Beograd s Karaburme. Da. To je bilo baš, bilo ono, ispod 1000 ljudi nema šanse da bude. Bile su sjajne utakmice. I za sve to vreme ja sam samo jednom prisustvo nekoj, da tako kažem, tuči. Da. To je bilo na Dorćolu dole, igrali su u Dorćolu. Sad više ne mogu ni da se setim ko, baš je bila žestoka tuča i Kosta Vuković je bio predsjednik Dorćola. Možda bio Polet, pošto su oni uvijek bili ljute konkurencije. Moguće, on je bio izuzetan fudbalski i sportski radnik, uletao je među zaraćene fudbalere, navijače, tuče, popio i nekoliko udaraca, ali je uspeo da zaustavi sve to. I posle kad se vodio spor oko toga, kad se to rešavalo, on jednostavno izbjegao da kaže šta je bilo, ko je kriv, ko je prvi počeo. Pa sam ja, budući da sam bio mlad i nadobudan novinar, napisao jedan osvrt, sećam se i danas naslova, Strah hrabrog Koste. Tako, to je bio naslov, ali mi on nikada to nije zamerio. I ja sam, mislim, to je možda malo čudno, počeo sam da pratim Fudbalski savez Beograda, pa tako negde u septembru 77. a već u, čini mi se, februaru za Dan Fudbalskog saveza Beograda dobio sam zlatno pero FSB-a. Jer sam učestvovao na neki način u otkrivanju i razotkrivanju velike sudijske afere iza koje je stajao jedan moćni kontrolor suđenja, nekada sjajan sudija, Platon Rajinac, sećam se toga. Zoran Petrović je tada bio mlad sudija. I u to vreme su se sudije starije borile za to da mlađe sudije imaju, da tako kažem, očeve među starijim sudijama koji ih delegiraju, prate i tako. To se danas zove mentor. Da, to se danas zove mentor, ali... Što deluje jako fino, ali... Na kraju se to tamo bilo svelo na nameštanje rezultata. Pa mislim, to je prilično normalno, ali dobro, ajde sad. Ne odobravam daleko od toga, da. Ali... To mi deluje, da. Ali vidite, u to vreme se retko pisalo ili bilo afera, pošto tadašnji sistem baš nije voleo da se narušava, naravno. Inače, perfektan sistem socijalističkog samoupravljanja i tako naravno, dalje. Naravno. Iako je bilo sve i svašta i prolazilo je sve, ali da se ne govori o tome javno. Jasno, tako je bilo i u principu to se znalo, ali niste mogli da dobijete sagovornika koji će to da potvrdi i to se nije objavljivalo. Tako je. Jer nije postala mogućnost da... Ja u politici napišem nešto za što nemam potvrdu. Apsolutno. To jeste. Delo je neverovatno, ali tako. Da, danas to zvuči jako čudno. Jeste. Jako. Da li se sećate ko je drugi novinar koji sa vama prošao na konkursu politike te 77. godine? Kako da ne, to je Vlada Jeremić. On je kasnije bio u sportskoj... On je pre mene počeo da radi honorarno u politici. On je bio rukometaš, bio je sjajan, talentovan rukometaš. Iz pete Beogradske gimnazije, generacija sa Branislavom Pokrajicom, Lazarevićem. Igrao je na mestu pivotmena, bio je prvi pivotmen Zvezde, juniorski reprezentativac, ali je otišao u vojsku i prestao da igra. Posle njega u Zvezdu došao Lau na mesto pivotmena. On je prestao da igra i počeo da radi honorarno u politici. Tamo 80-ih godina je, da tako kažem, pobegao u desk. Radio je kao noćni dežurni, gde je dočekao i penziju. Eto, to smo bili nas dvojica. U Ekspres su primljeni Gvozden Otašević. On je svakako bio jedan od najtalentovanijih i najboljih sportskih novinara u to vreme. On je iz Čačka, ali je brzo, zbog porodičnih razloga, napustio sportsku rubriku Ekspresa i otišao u Čačak i radio kao dopisnik. I danas radi, iako je u penziji, honorarno kao dopisnik politike iz Čačka. Kažite mi, kakav je tad bio tretman novinara, kakav su odnos tada prema vama imali i možda i posebno prema vama koji ste radili u politici, koji je ipak bila vrh, predstavnici klubova, saveza i tako dalje? Pravo da vam kažem, ne, sva vrata su nam bila otvorena. Evo možda da ispričam to, da ilustrujem to jednom situacijom.
Bila je biciklistička trka kroz Jugoslaviju, velika trka, bili su Rusi, olimpijski šampioni, to su Averin, Morozov, to je strašna ekipa i drugi, ostalom, uvek je sastav na trci kroz Jugoslaviju bio jak. Došli smo u Doboj, a tog dana je radovi na nekom putu u blizini i neki bagerista je republički telefonski kabel pokidao. I znači ovaj ceo Doboj je ostao bez telefona. I mi dolazimo, hoćemo da javimo rezultate u hotelu, poštu, nema telefona, nema telefona. Mi ništa, sedamo u kola, pravo pred kasarnu. Dobar dan, dežurni oficir nije tu, zovite dežurnog oficira. Dežurni pozove dežurnog oficira, on je kod kuće, takva je takva stvar. Pukao republički kabel, moramo da javimo za politiku izveštaj. Kaže, dolazi i otvori nam svoju vezu koja je nezavisna od tog republičkog kanala, vojnu Naravno, vezu. Naravno, ta veza je bila... I mi diktiramo izveštaj bez problema. Znači, u to vreme se kao novinar, pogotovo novinar politike, Tako je. Sva vrata moglo učiniti sve, da. A sviđa mi se ovdje da ti kažete dežurni oficir, a on nije tu. Da. Da, oni su imali naravno, do kuće, tako da su živjeli preko puta kasarne. Priča o tome kako se živjelo tada i kako se moglo, ono danas su stvarno neverovatne. Meni niko ne veruje. Mene niko nije pitao da sam član Saveza komunista kad sam primjen u politiku. Niko me nije, ni na konkursu, niko dok se nisam zaposlio nije pitao. Tek kad sam se zaposlio, urednik mi je rekao, ako ste članovi Saveza, idite da se povežete u zgradu tu i tu i to. Eto. Nikome nije bitno. To je zanimljivo. Pa jeste. 78. godine je bilo jedno veliko takmičenje u Beogradu. Boks je bio užasno popularan tih godina. Imali smo odlične rezultate i sjajne boksere. I to je bilo drugo po redu svetsko prvenstvo. Boks upravo je bilo u Havani. Znači, čuveni BAPS 78. godine u Beogradu. Zanimljivo je zbog toga što će krajem ove 2021. godine opet biti svetsko prvenstvo u Beogradu. Pošto ste bili, izveštavali ste sa tog svetskog prvenstva, da li je moguće da nijednu zlatnu medalju nismo uzeli? Imali smo 6 finalista. Sad ja ne znam da li su oni zasluženo stigli do finala, ali je potpuno neverovatno da nijedno zlato nismo uzeli. Pa uglavnom su zasluženo stigli do finala, stvarno. Priko da nam možda nisu pomagali dotle, pa su onda rekli kao zdravo. Mi zbog toga vas pitam. Ne, jer ne, boks je bilo nezgodno. Znati sami da sudije su ono... Jasno. Ne, nismo imali taj utisak zaista. Naši bokseri su bili fantastično spremni. Tada je savezni kapiten bio kolega novinar iz sporta Toma Hladni. Mislim, tomu je... Bokserski nadimak koji ga je pratio celu karijeru i profesionalnu novinarsku karijeru. Trener je bio Bruno Hrastinski. Bokseri su bili u Košutnjaku, u sportskom centru. Mesecima se trenirali. To se radilo. Danas je jedna velika takmičenja ide sa 10-20 dana priprema. Tada se radilo 6 meseci. Recimo, isto znam situaciju u stonom tenisu, pa Dušan Osmanagić je 6 meseci provodio u Kini godišnji. Mislim, malo karikiram stvar, ali on sam tako je govorio. To je 6 meseci zajednički priprema, treninga i putovanja i onda naravno i rezultati neće izostati. A što se tiče boksa, to je tako, otvori se malo žreb, prođete negde možda malo lakše nego što se očekivalo, ali boks je takav. Na kraju krajeva često imate u boksu situaciju da na velikim takmičenjima neko osvoji medalju sa jednom pobedom. Pogotovo u težim kategorijama, na evropskim šampionatima recimo i tako. A možda da ispričam jednu zanimljivu situaciju sa BAPS-a. Glavni izveštač je bio Mićko Marković, on je pratio boks već dugo. Nasledio ga od Radeta Stanovića, urednika sportske rubrike u to vreme koji je bio ono bokserski stručnjak, a ja sam pomagao Mićku kao zaista mlad novinar, mislim, godinu dana staža. I jednom u oči borbe Aceta Rusevskog, ja uzimam izjavu od njega o sljedećem protivniku njegovom i sve što sam mogu da izvučem od njega, to je čega tepam. Posle borbe u kojoj je pobedio, ubedljivo, pitam Aceš kako je bilo, sam ga tepao. I iz toga, naravno, čitavaš life na teksta, opisa, borbe i
da tako kažem. I susretali smo se i sa tim problemom, naravno, pri traženju i nalaženju informacije. I da kažem još nešto, važan izvor informacija, da se vratim na ono prethodno što sam pričao, su pored papira koje smo skupljali, papira po znacima navoda, skupljali na velikim takmičenjima i raznih brošura, velikih timova, pogotovo na olimpijskim igrama, svetskim, evropskim prvenstvima, su bile i novine. Sportska rubrika politike je bila pretplaćena na L'Ekip, bila je pretplaćena na sovjetski sport i na Leih Athletic. To je nemački atletski časopis koji je izlazio jednom nedeljno, čini mi se, u to vreme. I mi smo tako te novine delili međusobno. Prvo uzmu ovi ljudi koji prate fudbal pa pogledaju fudbalske rezultate i seku, tabele ili to što im treba ili neke informacije, onda... A kako je to dolazilo? To je dolazilo poštom. Sovjetski sport je stizao četiri dana zakašnjenja, L'Ekip sa dva, a Leih Athletic isto stizao sa dva dana zakašnjenja. To dolazilo jedan put nedeljno ili svaki... Svaki dan. Znači svaki dan, ali u startu je bilo 3-4 dana zakašnjenja. Jasno, okay. Da, aha, ali sa zakašnjenjem od tih dana. Dobro, taj što je izlazio nedeljno, ok, on je dolazio u tom ritmu. Da, znači, da, a ovo je svaki ritmu. Dan dolazio. Da, svaki dan su dolazili, s tim što je bilo sa sovjetskim sportom iznenađenje kad stigne sovjetski sport i vi ga otvorite, onda vidite da na četiri strane njegove, tu su bile četiri strane, dva lista, sem kad su neki veliki događaj, nemate ništa sem izveštaja sa sednice Centralnog komiteta Komunističke partije Sovjetskog saveza, u kome se posle svakog govora pisalo burnije, prodržaciljni aplaudismenti, burni, jaki, dugotrajni aplauzi. Eto to. Brežnjev je tada već bio na vlasti, da. Ko je već bio? Pa je 70. godine, da. Da, ali bili su i drugi govornici. Da, da, da. I isto su i oni bili nagrađivani aplauzima. Tako, ali to su nam bili jaki izvori i važni izvori informacije. A to se baš malo protivio da vas pitam. Kako ste komunicirali, kako ste dobijali vesti iz inostranstva? Pa imali smo i servis Tanjuga. Tako je. Da ne ogrešim dušu, imali smo i servis Tanjuga. Tada je bio Telex, je bio imali smo Telex odelenje. Na Telexu se javljaju i naši dopisnici iz inostranstva, koji su se povremeno i zavisilo od njihovih ličnih afiniteta koliko su spremni i u mogućnosti da se uključe u sportska dešavanja u gradovima i zemljama u kojima se oni nalaze i naravno Tanjugove informacije. S tim što je Tanjug imao isto selekciju informacija koje je uredništvo odlučilo da su bitne da se proslede nama, i jer i sportska rubrika Tanjuga je imala, Tanjugov Telex može da pusti toliko informacija. Znači, sportske vesti su bile negde na začelju kad su u pitanju informacije, spoljna politika, unutrašnja politika i ti ostali događaj. Ali je stizalo dosta informacija. Mi smo se krpili, kažem, sa sovjetskim sportom, L'Ekipom za ove druge informacije i to smo puštali Tanjugove vesti. Kad god nismo imali svoju, naravno. Apsolutno. U tom sistemu informisanja koji je bio tad i opšte života, bilo je dosta ovako autentičnih ličnosti. Sad, ako se dobro sećam, kad ste pomenuli malo pre tenis i Wimbledon, Radojčić, Miro Radojčić, on je beš bio izveštač politike ili ne? Ili kako, da, ili... on je bio novinar politike, dopisnik iz Londona. On je otišao iz Londona praktično odmah posle rata. I tu je ostao jako dugo, dugo ostao, vratio se u zemlju, još par godina je proveo u redakciji ili pored redakcije i onda je otišao u penziju. Ja sam, to je bilo krajem 90. godina, nedeljom je dolazio kod Guce Trajlovića, koji je bio u to vreme glavni urednik. Njih dvojica su igrali šah. Ja sam se nedeljom naravno muvao po redakciji, pošto sam i ja igrao kao šah. Onda smo nas trojica igrali šah na smenu. Poraženi ustaje, pobednik seda i tako u nedeljnim popodnevima, kad nije bilo fudbalskih utakmica, naravno, pošto kad god je bio fudbal, Miro je bio na stadionu. Mm-hmm. On ima ovako jedan dosta, kako bih rekao, kitnjast stil koji je bio specifičan. Jeste, Miro je bio vanserijski novinar. Danas taj njegov stil možda ne bi mogao da prođe, ali ono vreme apsolutno je bio
vodeća ličnost u sportskom novinarstvu i novinarstvu uopšte. Ali mi smo, politika imala sjajne dopisnike iz inostranstva, pomenem Đuku Juliusa, Ristu Bajalskog i to. Mislim, informacije su u našem, kažu, u Ministarstvu inostranih poslova čekali šta će Risto da napiše iz Moskve pa da vide šta da rade dalje. Da li biste izdvojili iz 80. godine još neko takmičenje interesantno na kome ste bili? Pa 80. godina, dobro, moje prvo veliko takmičenje van Jugoslavije, inostranstvo, bilo je Evropsko prvenstvo u stonom tenisu u Bernu. Bilo je jako zanimljivo takmičenje i za mene koji sam prvi put u Švajcarskoj. Koje to godine? Švajcarska, 1980. To je bilo kod nas priprema za Spence, 81. godine. Tamo smo, u Švajcarskoj smo bili odlični. Gordana Perkućin je bila vicešampionka Evrope. To je bio izuzetan uspeh. Imala je 17 godina, ako se dobro sećam samo. Bila je sjajna ekipa. Igrali su Šurbek, Stipančić, Čordaš. Bila je zaista sjajna ekipa. Tu smo ostali bez medalje. Šurbek je valjda uzeo medalju i... Dobro. Da ne nagađam više. Davno je bilo. Dobro, Spence je bio jako zanimljiv i posle toga sam pratio... Moram samo da vas prekinem. Da li je tačna informacija da kada pričamo o stonom tenisu, da su na jednom velikom takmičenju Šurbek i Stipančić bili svetski prvaci od dubla, da nisu pričali između sebe? Ja sam čuo to svoje vremeno priču. Da li je to tačno ili ne? Na tom šampionatu... Mislim, to je bilo kao Kuta 75-a, nisam siguran. Ne, nisu tamo bili svetski prvaci. Tamo smo bili vicešampioni sveta. Oni su, čini mi se, bili u Pjongjangu. Ili... Ne, pričali su oni, stalno su pričali s tim što se Šurbek stalno ljutio na Tovu, koji je živeo mnogo slobodnije od Šurbeka. Šurbek je bio... On je živeo taj stoni tenis, on je bio 24 časa u stonom tenisu i to je bilo neverovatno. Tova je voleo jedan sasvim lagodni, opušteni život, što se videlo i po njegovom stomaku na kraju krajeva. Ali Tova imao takav talent, takvu ruku kako niko nije imao to vreme na svetu. On je bio veše levoruk, je li tako? Levoruk. On imao takav osjećaj za igru da je to strašno. I samo ga je čudo sprečilo da ne postane svetski prvak u Kalkuti. Tako je. Prekinuo sam vas. Dakle, bili ste 80. 81. onda? 83. sam bio prvi put na Evropskom prvenstvu. Jednom to je bilo u atletici. To je bilo Evropsko prvenstvo u Budimpešti. Tamo je Dragan Zdravković triumfovao na 3000 metara, osvojio zlatnu medalju, što je bio izuzetan uspeh. I Ivan Ivančić, već veteran, osvojio bronzu u bacanju kugle. To šta bi još izdvojio? Bio sam na jedno 3-4, možda i više, evropskih i svetskih prvenstava u stonom tenisu. U Beogradu sam izveštavao i sa svetskog kupa u boksu. Kolega Marković je bio bolestan, pa sam ja ceo taj svetski kup. To je bilo negde... 80, da li 7 ili 9, već više ne mogu da se... Bila neparna godina zbog olimpijskih igara i zbog svega. Da, a u to vreme sam nasledio, odnosno počeo da vodim brigu i o olimpijskom pokretu, olimpijskim igrama i na olimpijskim igrama debitovao sam 1992. godine u Barceloni. Pre toga škola mi je bila Los Angeles i Seul, a evo kako. Kad je bio Los Angeles, politika koja je imala tada 3 izdanja, imali smo prvo izdanje za republike, što bi se reklo, drugo izdanje za Srbiju i pokrajine i treće izdanje koje je bilo beogradsko. Mi smo uveli i četvrto izdanje, da bi se, novine su zatvarale ujutro oko 4:20, da bi se ujutro 200 ili koliko već hiljada Beograđana na Adi Ciganliji moglo da upozna sa najnovijim rezultatima u dalekom Los Angelesu. I to je bio zaista veliki uspeh, to četvrto izdanje. Potpuno smo iznenadili konkurenciju, jer smo ujutro na plaži jedini imali ono što se... Drugi su zatvarali novine oko ponoći, a mi smo do 4 sata bili spremni da ubacimo svaku informaciju, svaki izveštaj, svaku medalju. Sam kažete ovako, kad je bio deadline, što bi rekli danas, za prvo, drugo, treće izdanje? Pa prvo izdanje smo zatvarali negde, zavisi od vozova. Od
od reda vožnje, što bi se reklo. Zatvarali smo između 15 do 8, do 8 i 15. To je bilo za... Prvo izdanje. To je za celu zemlju ili za Republiku samo? To je za Republike. Slovenija, Hrvatska, Bosna i Makedonija. Drugo izdanje se oko 10 sati se zatvaralo i to je išlo u Srbiju, Kosovo i Vojvodinu. Dalji deo Vojvodine, a beogradsko izdanje je bio ovaj deo oko Beograda i meni nikad nije bilo jasno u to vreme kako novina koja se zatvori u jedan sat ne može da stigne ujutru u Novi Sad. Ali, tako je bilo. Ali to četvrto je bilo zaista potpuni hit, pošto je vremenska razlika. Onda da, je bilo... da, kad je bio Los Angeles. Da, i mi smo dugo, posle još nekoliko godina imali četvrto izdanje. Malo se ranije zatvaralo, ali smo stizali da ubacimo praktično sve sportske vesti, ali i druge stvari koje su se dešavale u svetu u to neko doba. Absolutno. Kad se kod nas već uveliko spavalo, onda se posle odustalo. Danas politika ima, nažalost, samo dva izdanja. Naš gost, inače, Živko Baljka, su imate priliku da gledate i fotografije iz njegove karijere. Nažalost, olimpijske igre 92. su bile baš onako tužne. Jeste, olimpijske igre su stvarno bile tužne. I ne zato što su najranije, da tako kažem, u mojoj karijeri, u stvari pre toga sam bio 84. na zimskim olimpijskim igrama u Sarajevu, naravno, izveštavao sam odande. Već otišli smo, u Barcelonu smo otišli, bar ekipa politike, kolega Vlada Dedić, Zoran Popović i ja, otišli smo, a da nismo bili sigurni da će naši sportisti učestvovati. Otišli smo tri dana ranije, odluka da li će doći, neće doći, ko će doći, da li ćemo mi da bojkotujemo njih, kao što je Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija bojkotovao nas ili ne. Mi smo u svakom slučaju seli u kola i zapalili u Barcelonu ranije, bar da vidimo nešto od olimpijskih igara. Možda će među ovim fotografijama gledalci da uoče i ID, ovo fotokopiju ID-a olimpijskog iz 92. godine sa mojim imenom, na koji piše da sam trener biciklističke reprezentacije Jugoslavije. Pošto nije bilo sigurno da li će da nas puste kao novinar ili neće da se puste, Časlav Veljić, generalni sekretar Olimpijskog komiteta, nam je izašao iz susreta i izdao nam, da tako kažem, lažne olimpijske ID-e da bi prošli granice. Međutim, pošto se u to vreme u Barcelonu moralo zbog događaja koji su se dešavali na prostoru bivše Jugoslavije, da se putuje preko Mađarske, Austrije, Italije, Francuske, znači nisu mogli kroz Hrvatsku i Sloveniju kraćim putem, nego okolo. Nas su gledali poslednji put na granici Mađarska, Austrija i posle toga do Španije. Niko nije zavirio naš pasoš, niti nas pitao gde idemo i zašto idemo. Već tada Evropa je imala otvorene granice između Austrije i Italije, Italije, Francuske i Francuske, Španije. Samo da kažem, naravno, najviše se sećam atletike. Nažalost, mi nismo imali mnogo uspeha. Kolega Dedić je one uspehe ispratio, pošto je pratio streljaštvo i tri medalje koje su osvojili naši streljci, Jasna Šekarić, Aranka Binder i Stevan Pletikosić. A ja sam morao da se zadovoljim 6., 7. i 78. mestima. Kažite mi, kad je Dragutin Topić u pitanju, on je tad početkom 90-ih bio apsolutno fenomenalan, postigao je i svetski juniorski rekord, bio je evropski prvak i tako dalje. Međutim, kad su olimpijske igre u pitanju, uvek imao neku zadršku. Kako tumačite to? Zanimljivo je da sam ja 90-te debitovao kao TV voditelj i to baš sa Dragutinom Topićem. Jednog dana me pozove sekretarica generalnog direktora Živorada Žike Minovića i kaže večeras imate emisiju na TV Politika. Pozovi, ne znam kako mi je rekla, koji sprat, 16. sprat i pripremi košuljicu. Šta? Ja u čudu, ne znam šta, koga, zašto, šta, kakva košuljica. Nisam imao naravno pojma o čemu se radi. Uglavnom u to vreme je par dana ranije krenula TV Politika i odjednom su se setili da bi mogli da imaju
sportsku emisiju, kako je sve to rađeno u hodu. TV politika je morala da krene pre studija B televizije. To je bila čisto politička priča, to nema veze sa televizijom. Da, da. Ja se iskreno nisam bavio time. Time, tako nisam imao pojma. Pošto sam ja bio na studiju B, pa znam celu priču o tome. Da, naravno, ja sam to odbio u startu, onda smo rekli, alo, jesi ti normalan? Dobro, ajde da nešto uradimo, odem da vidim, saznam šta je košuljica, kako se pravi, dobro. Kolega Dobrivo Janković je bio u Italiji, bilo svetsko prvenstvo u fudbalu, čini mi se. A Topić se tog dana vraćao iz Plovdiva sa svetskog juniorskog prvenstva, na kom je postigao svetski juniorski rekord koji danas važi izjednačen, ali važi i dalje. To biše 2.37 ili 2.37 i uspem da obezbedim da sačekaju na aerodromu njega i Šrahu. U stvari ne znam da li aerodrom ili su kolima dolazili. Više ne mogu to da setim. Uglavnom, došli su mi u studio i ja sam razgovarao sa njima. Uključivao kolegu Jankovića. Dobili smo i snimke nekih golova sa svetskog prvenstva. Bobi je to sjajno odradio normalno. Ovaj razgovor sa Topićem bio jako zanimljiv. Da li sam ja mucao? Pa naravno da jesam. I uglavnom sutrada sam na kolovima politike rekao ja to više neću da radim. Onda su mi rekli ako nećeš, nađi nekog drugog i ja sam našao drugog. Tako da je to bila jedina emisija koju sam uredio i vodio. A kad je Topić? A Topić je, da tako kažem, tu je postigao sjajan rezultat. Odmah posle toga u Splitu trijumfovao na evropskom prvenstvu. To je isto 1990. godina. I onda je, da tako kažem, malo došlo do zastoja u njegovoj karijeri. On je 93. istina skočio santimetar više i to je državni naš rekord koji dalje važi 2.38, ali na velikim takmičenjima nekako nije imao sreće. Bilo je tu i povreda i svačega. Najbliži je bio u Atlanti kad je osvojio četvrto mesto sa rezultatom koji je doneo bronzu nekom drugom samo zbog većeg broja pokušaja. A zaista Letvica, ja ne znam da li je to bio milimetar ili delić milimetra kad je Letvica srušena i koja bi njemu donela olimpijsku medalju. Nažalost, to je velika bila njegova lična tragedija, ali i naše atletike svakako. Šeton je zaista bio izvanredan, mislim, nema priče i kvalitet i sve, ali nije to dovoljno, uvek mora da imaš nešto. Olimpijska medalja, ono, san svakog sportiste. Posebno u atletici. Posebno u atletici. Mi smo čekali Dorija i Ivane Španović. Apsolutno. I od tada ste bili stalni učesnik olimpijskih igara. Znači, od 1992. do 2016. koliko je to puta? To je 7 puta. Pa, jeste vi rekorder ili imaš neko ko je bio toliko? Pa, ja zaista ne znam da li ima neko. Ne znam. Pokušavao sam da otkrijem. Nažalost, u Olimpijskom komitetu ne postoji nikakva dokumentacija o tome. Iako je naš olimpijski komitet akreditovao novinare, nisu mogle redakcije da se akredituju. Tako je, ti ide preko olimpijskog komiteta. Te akreditacije idu preko olimpijskog komiteta, postoje kvote. Međutim, olimpijska dokumentacija prilikom seljenja na Adu iz Ade, sa Terazija 35 na Adu i iz Ade gore u generala Vasića, to je mnogo toga je zaista nestalo. Da li je nešto i pokoljeno u arhivima, to više niko ne zna. I, nažalost, mnogo stvari iz istorije našeg olimpijskog pokreta je izgubljeno. Ja sam tamo 2004. i 2005. čini mi se, da. Ili možda 2003. i 2004. Pripremao sajt olimpijskog komiteta našeg. Uradio sam oko 400 strana materijala, tako kažem, olimpijske istorije. Taj sajt je u to vreme bio i na engleskom, na srpskom. Bio je dosta interaktivan. Sada je sajt, umeđu vremenu se odustalo prvo od engleskog, od dnevnog popunjavanja i toga, ali dobar deo one dokumentacije koju sam ja prikupio i dalje na njemu. Jako je teško izveštavati sa olimpijskih igara. Super je biti tamo. Nekako je praktičnije možda gledati ovako sa strane ili biti u pres centru. Kako su vaše iskustva po tom pitanju? Pa, prvo, razlikuju se olimpijske igre nekada i sada. Sada u ovo digitalno doba kad praktično možete da budete u redakciji. Yes. I da izveštavate sa olimpijskih igara. Jer imate toliko
izvora najrazličitijih informacija, onoga što vas interesuje i onog što vas ne interesuje, onog što je bitno za čitaoce, što bi hteli da date čitaocima. Ali to nema onu ličnu notu koju možete da obezbedite svojim prisustvom i načinom na koji ćete da obradite određen materijal, šta ćete baciti, šta ćete istaći, šta ćete skrajnuti. Znate, u neko vreme, opet, 92. 96. 2000. Pa čak i 2004. Znali ste ono što ste videli. Ono čime ste prisustvovali, ostale informacije su neka bila štura saopštenja i 92. se izvlačilo na šapirograf, fotokopija. 92. na olimpijadi u Barceloni nije postojao kompjuter. Niko nije imao kompjuter. Tamo smo prvi put su postojali neke, da tako kažem, stanice, kompjuterske stanice po ćoškovima pres centra sa touch screenom gde ste mogli da upornim pritiskanjem na dugme dođete do toga kad je neki sportista rođen, koje godine. Mislim, jako mali izvor informacija. 96. u Atlanti IBM je postavio sistem informisanja koji je, nažalost, pao. Tako da se danima nije moglo doći do nekih rezultata. Sjećam se finala ženskog u košarci. Pokušao sam i taj rezultat da ubacim i pratio sam kad će se pojaviti. Prošlo je više od 26 sati dok nisu u sistem ubacili rezultat u kojem je američka reprezentacija, reprezentacija zemlje domaćina osvojila zlatnu medalju. Da. Znate, IBM je pukao. Razlog za to je bio što nije koristio iskustvo i ljude iz Jugoslavije, stare Jugoslavije, odnosno Zagreba. Informacioni sistem koji su Zagrepčani, ovog trenutka ja sad ne mogu da se setim imena čoveka, koji je postavio za mediteranske igre, korišćen je i na olimpijskim igrama u Moskvi. Korišćen je na svim olimpijskim igrama do... Do Atlante. Do Atlante. Tu su IBM je uskočio i to je puklo. Onda su se ponovo vratili na ovaj sistem i gospodina iz Zagreba, stvarno ne mogu da setim imena, mislim, dobro. Dešava se to sa godinama. Poslednji put sam video u Pekingu, on je naravno dosta stariji od mene, gde je bio specijalni savjetnik i praktično rukovodilac informacijalnog sistema na olimpijskim igrama u Pekingu. Znači, taj sistem je preživeo dosta dugo, naravno, normalno da je modernizovan, unapređivan, ali je bio nešto, mislim da se, ne znam, pokušat ću da se... Ja ne mogu da pomognem, stvarno ne znam. Da. Bili ste na dosta, dakle, sedam puta ste bili, šta biste onako, mislim, tu ima sigurno puno priča i tako dalje, gde vam je onako bilo najinteresantnije, gde je možda bilo najbolje, gde je bilo najlošije? Pa iskreno rečeno... Jer je svuda bilo okej. Meni je svuda bilo okej. U stvari najgore je bila ta Barcelona. Barcelona. Ne samo zato što nismo imali ekipe, što su i naši sportisti otišli pod strašno velikim... To je stvarno bilo potpuno... ...pritiskom i nisu ni mogli da daju ono objektivno za šta su bili spremni. Govorimo o ovim sportistima i individualnim sportovima. Mislim, to je bilo tako rasulo. Nisu dali ekipama. Nisu dali, recimo... veslačima da voze u ekipnim čamcima, ali su dali biciklistima da voze ekipnu vožnju. Mislim, ni oni nisu znali šta nam rade. Tako je. Eto, mislim, bio toliki haos. Drugo, bili smo smešteni 49 kilometara, recimo, od pres centra na Montjuiku i atletskog stadiona, olimpijskog stadiona na Montjuiku, u Barceloni, u nekom malom mestašcu, zvalo se Pineda del Mar, u stvari nije više ni malo. I mi smo ekipa politike koji se priključio kolega Paja Erceg iz žurnala. On je bio jedini iz žurnala. Mi smo išli kolima, pošto smo došli kolima u Barcelonu. Išli smo kolima i to je išlo dobro. Drugi su putovali vozom. Tako da su gubili strahovito mnogo vremena i prilično su se namučili. Nama je bilo nešto lakše. A ovo bile su priče da će Atina biti katastrofa. Atina je bila zbog gužvi. Atina je bila fantastična. Sidney isto bio sjajan. Mislim, zaista, ne znam. Pričali su u Atlanti bile velike gužve, da je tamo bilo onako malo... Pričali su da će u Atlanti biti velike vrućine. Pa ne, ja sam bežao iz klimatizovanih prostorija napolje u baštu da jedem na
4 stepeni, vazduh je bio strašan, suv, i to uopšte nije smetalo. Nije bilo neprijatno, a klima uređaje su radili, ja mislim, na 18 stepeni. To je bilo strahovito. Čovjek šokira kad izađe. Od prevoza svih vozila, minivanova kojima su novinari voženi, autobusa, pres centar, normalno, starije kolege su nosile prsluke sa sobom, džempere i oblačile kad ulaze u autobus. Na 40 stepeni. Tako. Ne, sve je bilo, Peking je bio zaista izuzetno to. Mislim, verovatno ne može da se ponovi. U Rio je bio mali problem prevoz. Je bio, kao i u Atlanti, u ostalom, prevoz je bio donekle problem, ali mi smo stanovali, da tako kažem, preko puta Olimpijskog parka. Samo nismo išli u Olimpijsko selo, koje, odnosno novinarsko selo, koje je dosta dalje. Da. Ali tačno smo samo prelazili ulicu iz našeg hotela, odnosno apartmana koji smo iznajmili, da bi ušli u Olimpijski park gde su 80% borilišta bili. Tako da smo to lako, ali putom... A London? London? London je bio isto odličan. Dobar je. London je bio isto odličan, naravno. S tim što se opet sve promenilo, da tako kažem, od Atine, kad je u pitanju bezbednost. Do Atine je bilo sve, u stvari u Atini je prvi put počelo da se bezbednosti zbog 11. septembra i ovoga vodi neuporedivo veći problem. Kontrole su tako bile poštrene, da je to bilo strašno. U Londonu je bila ogromno. U Rio je na kraju krajeva to bilo najlabavije. Da, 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 da. Ali ništa se nije desilo, za razliku od Atlante. Da se desilo isto... U Atlanti? Da, u Atlanti. Pa samo podsjetite, ne mogu setiti. U Atlanti, kolega Dedić i ja smo sedeli u pres centru, bilo je pola jedan noću kada je u Olimpijskom parku eksplodirala bomba. I jedan čovjek je poginuo, petoro, šestoro je bilo ranjenih, igre su jedan dan prekinute, ništa se nije održavalo i onda su dan kasnije krenule. Tog tipa su uhvatili posle godinu ili dve, osuđen je i tako. A je to bio neki ono manijak psihopata ili je bio terorista? Ma, psihopata. A psihopata? Da, da, domaća roba. Da, domaća. U Americi priča normalno. Da, da. Nažalost, sad je to nažalost normalno za veći deo sveta. Na, da, da. Ali kod njih posebno. Da. Malo je crni humor, ali šta da radimo? Imaju tu kulturu voljenja oružija. Tako, oni vole to i vole da ga upražnjavaju u tržnim centrima i tako dalje. Kažete mi sad, pošto ste dosta dugo u atletici, a poslednjih, pa evo već ima skoro 10 godina, naša atletika je baš onako u jednom usponu. Počeli smo da osvajamo medalje na velikim takmičenjima, imamo zaista sjajne mlade takmičare ili takmičarke kao što je mlada Adriana Vilagoš, koja će, ako se nešto ne desi, a ne bi trebalo biti zaista svetska zvezda. Jasno, pa ja zadnjih 5 godina, naravno, 4 godine praktično, slabije, dobro, to, u slabije to pratim, ali čini mi se da ipak to nije snaga atletike. Mislim da će snaga atletike da se pokaže tek za neki 5-6 godina kada svi ovi sportski objekti kao Atletski savez uz veliku pomoć države izgradio poslednje godina počnu da daju svoje rezultate. Znate, ne možete da napravite stadion u Ćupriji koja je decenijama pravila svetske rekordere, osvajače evropskih medalja, da krene od Vere Nikolić, Zdravkovića, Snežane Pajkić, ta će uprije tek sad dobila atletsku stazu. Treba da prođe ipak godine da se... Da se neko zainteresuje, da se deca zainteresuje. Mislim, generacije zainteresovat će, ali nije svako talentovan za atletiku. Absolutno. Do vrhunskog rezultata, pogotovo danas, da je to i nauka o sve, jako mali broj njih može da dođe. Čini mi se da atletika još nema onakvu bazu kako je bila potrebna da se izbacuje, da tako kažem, više atletski i jakih takmičara u međunarodnim okvirima. Ako pogledate, naša atletika je prošle godine valjda ispala u najniži rang evropskog ekipnog takmičenja. To je ekipno takmičenje. Da. A to govori o snazi atletike. Tako je. Ivana Španović i... No, mi smo uvijek imali pojedince u posljednje vreme. Jasno, Topić kao što je bio, Pajkić. Nisu atletika. To su sjajni pojedinci, sjajni treneri, splet okolnosti, izuzetan talenat, našli se
i pomoć zajednice, naravno Atletskog saveza, do gradnja i to. Ali ta Ivana Španović je bila uočena sa 14 godina. Ili možda čak i ranije. Da. Recimo, nju je otkrio Ivica Možek, juniorski atlet, savezni kapiten u to vreme, koji je, čini mi se da li to bila 2006. ili 2007. išao u ministarstvo, ili tada je bila to uprava za sport, i predlagao da se toj devojčici posveti posebna pažnja. Bio odbijen, nažalost, u taj prvi korak. On je bio odbijen. Da se to tada možda prihvatilo, možda bi ona, ne tek 2013. odnosno kada je osvojila već više, ne mogu da prvu medalju, možda bi osvojila više medalja, zlatnije medalje. Znate? Ali evo se zaista vidimo mala Ivana Ilić na 100 Ivana metara. Ivana Ilić, to je sjajan rezultat što je napravila, zaista. Što je, što je bela, što je 100 metara. Jasno, mala bacačica. Pa mi nikada u sprintu nismo imali. Absolutno. I kad je u sprintu bilo mnogo manje crnih takmičara, tako je. Mi nismo imali u sprintu... Ja mislim, Jovi Sinančević isto mogu da postiže dobro rezultat. Teško je, izuzetan talent. Očigledno, on je 5 godina se bavi atletikom i došao je do toga da na svim najvećim takmičenjima on postiže najbolje rezultate, pa to je zaista izuzetno. Čovjek ode na Dijamantsku ligu sa ljudima koji bace 20 metara i uspe da ih pobedi, bude prvi, drugi, treći, to je zaista nevjerovatno. Već je posto ortak sa Krauzerom. Ima i dobrog trenera. Tako je. I već je malte ne posto ortak i sa Krauzerom i sa Volšom, vidimo se slikovi stalno, pošto su među prvih pet. Pa jeste, u takvim disciplinama ljudi su, nekad su bili ljudi mnogo veći individualci. Danas čini mi se da je taj neki sindrom desetoba se raširio i po drugim disciplinama. I svi se mnogo više druže, mnogo se više cene, poštuju. Nekad je bilo... Sebastian Kou je predsjednik Svjetske atletske federacije, dolazio na takmičenje, nije govorio ni sa kolegom iz reprezentacije Steve Movetom, a kamoli sa ostalima. Znate, dođe i strči svoje i ode. Danas to više nije tako i to je jako lepo. Tako je. I mislim da ovaj momak iz Novog Pazara, Elzan Bibić, također vrlo interesantan. Samim tim što je posle ne znam koliko godina oborio rekord Zdravkovića. Jeste, kako da ne. Nažalost, ima nekih problema sa zdravljem prošle godine i ove godine, ali nadam se da će i u seniorskoj konkurenciji uspeti da nastavi i rezultate koje imaju u juniorskoj. Nažalost, taj prelaz je uvek diskutabilan. Taj prelaz je diskutabilan i do sada takmičari iz Novog Pazara baš nisu, evo ako iskreno da kažem, nisu u seniorskoj konkurenciji baš postizali rezultate iz juniorske, koji su bili zaista na najvišem svetskom nivou. Pa taj prelaz je posebno, ja znam, gledam to po fudbalu i tako dalje, vrlo je diskutabilan i tu 80% otpada, što bi se rekao, samo što je mnogo veći broj takmičara u fudbalu nego u atletici, mislim, po logici stvari, tako da... Ali, znate šta, ali danas se i ta granica uspeha u individualnim sportovima strahovito menja. Više nije ono, čekam da sazri. Pa ne. Klinci, onaj ko nije u 20 godina, svetsko ime, u svetskom vrhu, pa neće biti ni sa 25. Jako je mali broj onih koji... Tako se pokazalo procentualno. Tako se pokazalo. Izuzetak, recimo, Armin Sinančević, koji se jednostavno nije bavio atletikom pre 5 godina. Inače, on bi verovatno i tada bio, bacio bi verovatno isto. Oni su specifični, pošto oni mogu i dosta duže od ovih ostalih da se bave sportom. Jeste, to je sigurno. Hvala vam puno. Gost u emisiji Svedoci istorije bio Živko Baljkas, kolega iz politike koji je sad u penziji. Čuli ste sami šta je sve radio sve ove godine. Ima to dosta zanimljivih priča, mogli bi pričati jedno 5 dana, ja mislim. Ali evo, ovako izvukli smo neke stvari koje su meni bile posebno interesantne sa aspekta sećanja kako su bila vremena generalno gledano u životu 70-ih, 80-ih godina, 90-ih i ovih drugih, to manje više svi znamo. Nažalost, znamo. Nažalost, bravo. Da, ali u svakom slučaju ovo je jedno sjajno zanimanje. Sportski novinar, videli ste dobar deo sveta zahvaljujući tome, još su vas i platili za to što ste radili. Ja stalno pričam, znači najlepši posao, definitivno. Kako je sad novinarstvo? Aj za kraj, kako gledate sad? Nažalost, sada da kažem ljudima, idite, budite sportski novinar, ne mogu. Iskreno rečeno, pošto znam, komuniciram sa ljudima iz branše, to više nije ono vreme. Na velika takmičenja se jako teško odlazi.
konkurencija, da tako kažem, velika, a sredstava je jako malo. Postoji bezbroj PR-a, agencija koji se bave tim poslom. Urednicima i vlasnicima medija je mnogo jednostavnije i mnogo, mnogo jeftinije da uzmu gotove informacije od nekog, plate neku sumu ili ne plate, nažalost, što se i dešava danas, i da pokrivaju velike događaje. A sportski novinari danas, nažalost, samo čekaju na aerodromima i konferencijama za štampu i izveštavaju u velikim uspesima naših sportista, kojih na sreću ima jako puno. Da. Tako je vreme, vidjet ćemo da li se nešto promeniti, ne znam, ali ima tu i među novinara, ima puno ljudi koji, ja samo kažem, on radi na mestu novinara, ali nije baš novinar, ali dobro, šta ćete, to je tako. Zanimljiva stvar, nikad više medija, nikad više ljudi i nikad više događaja, opet mi se čini da to nema taj kvalitet kao nekada. Da, siguran sam da nema. To je, siguran sam da nema. Pa vidite da stvarno nije potrebno ništa da bi bili novinar. Apsolutno. Hvala vam puno još jedanput. Dakle, naš gost bio Živko Baljkas. Pa, eto, čujemo se. Hvala. Kako bih rekao, dobra penzija. Ne znam koji izraz se upotrebljava u toj varijanti. Pa ne znam, zaista ne znam ni ja. Prijatno još jedanput. Hvala.